kućica iz snova. To je tvoja nova kuća, Plutone. Sviđa ti se? Ej, Plutone, dođi da kopamo. Ej, Plutone, prestani. Ej, šta je ovo? Stara džezva. Ko je stara džezva? Ko je to rekao? Ja sam rekao. Lakše malo. Ne, briši odavde, psu. Ajde, pali. Dobro, šta želiš? Ništa, ja sam... Ništa? Čoveče, ako ništa ne želiš, što trljaš čarobne lampe? Čarobna lampa? Da, gospodaru. Sve što želiš, tvoje je. Hej, jel možeš da napraviš kućicu za psa? Kućicu za psa? Jel misliš na buvaru za pseću zver? Aha, za Plutona. Izrada počinje. I idemo. Briši s puta. Aleluja. I... Pazi dole. Jeftini akseri, šefe. Izvini, šefe. Gotovo! Izgleda je završena, šefe. O, čoveče, zar nije super? Plutone, dole, dole, sam si prljav. Ej, ostala je farba na lampi. Jeste li vi trljali, gospodine Miki? Jesam. Mislim, jesam. Vi biste sada htjeli da vam okupam psa, jeli? Da ga okupaš? Pa to je super ideja. U redu, šefe. Idemo. Dolazi klošaru. Kupka je spremna. Sedi dole. Dolazi vamo, skitnice. Slobodno nasapujaj i nemoj da štediš četku. Važi, šefe.
Ovo je pravo generalno kupanje. Narode, danas ćemo da pečemo pitu sa mesom. Trebaju vam 2 šolje brašna, 6 herčeva i 3 pika. Jug vodi sa... Pravu uvilicu, 4 kratka udarca. i nežno pomazite. Lepota je samo mleko i izeckan luk. Ej, ne zaboravi za ušiju! Razumem, šefe. O, čoveče, sad sam u elementu. Pusti to, pusti. Pazi, nemoj da vučeš taj peškir skitnice. A sad, narode, Prinesite lutkino lice stolu. i mesite. Mezite. Okej, šefe, kažeš mesi. Ugurajte na kostrašenu grivu kroz otvor flaše. Dobro promočkajte sastojke i sipajte u tigan sa uljem. Razbijte 2 jaja i umutite. Pravu uvilicu, 4 kratka udarca, perka ti već još ramućen. Kakva... Stavite moderan šeširić. Sipajte sos. I promešajte sastojke. Sa 2 pika i 3 trefa. Dodajte želatin od kupine. I ostavite da se ohladi. I secite na tanke delove. Plutone, nešto sanjao.